Ja kad njima pojel ja, samo... Ja i kočer spavam, ali... Ja kad njima pojel samo se... Ja mogu. Ja uredno. Smo legli u pola sedam. Imaš svaki jedan. Ne znam da koga njima. A dobro, Ivo, ti uvek spavaš dobro od mene. Ne, ja zbog toga. Ne kažem ti dobro, ono što... Ne kažem ti zbog toga, jebote. Nego ti kažem ovako da ja... Kao da imam alarm neki u sebi, znaš? Ustanem, ono, probudim se, ako mi se spava, ja se probudim luku oko 10. Emisija, ja se probudim, ono, ranije. Ali koliko puta nastaviš? Koliko puta nastaviš? Pa nastaviš. Poslednje vreme si baš umeo da vežiš. Ja ustanem, pijem kafu, sve završim. Ne uveč, dobro, ne kažem ti za uveč. Nego za uveč? Uveč, ne. Sad kao da legnem da spavam do uveč, ne bi mogu. Za jedno pola sata ću ući. Za pola čukice. Čukice, male čukice. Male čukice. Mala, hrčak čukice. Hrčak srčak. Hrčak srčak. Hrčak srčak. Patkozni hrčak. Patkozni. Patkozni. Pa dobro, ali rad mičeš i sam kuću. Pa nije da nije realno. Ja sam stato moje kuće. Znaš gde stato? Tata, svuđe tata se da te voli kurac. Ja moje privatne kuće vas tega dobro, a ne ovdje. Što dozvoli zvod za nešto trpiti? Reci mi, Buro... Možda budeš mangu, nimaš...